Idemo samo jako. Rokanje! I Šerko, šta radimo? What's up everybody? Prvo še radimo, kasnimo koji uvijek. Nemoj mi tu, i ti manči me nerviraš. Nismo mi napravili ništa. Šta danas radimo? Idemo trenirati sa nekim kidarama. I nadam se da sam uzeo dovoljno majica za svih. Tako da... A ti si napravio majice? Woody Customs HR. Woody Customs HR. Woody Customs HR. Biće. Najbolji u gradu. Jebeni do jaja. Operete majicu 2 puta i dalje su dobre. Ko što vidi, mi smo došli prije njih. Znači nije da mi kasnimo, nego oni kasne više nego mi. Lik je ušao u parkić. Aj, gledaj kako si je sprašio. Kako oni mogu kasnit? Zašto kasnite? Zašto kasnite? Svi unfollow Luku i Niđu. Anči je ostavio svoje pečati i tišao čao. Anči je danas onako kad je pas napaljen bio, jel da onako nabrijen sa to je to Manči. Pozdrav ekipa, pozdrav, ja sam kamerman, pozdrav. Šta moramo očuvati ili šta? Sad smo došli tu Trim Velik vrh, motherfucka sa ekipom sa Velog vrha, gangsterima. Radimo trening, ovo će biti 8. week, ja mislim. Da, 8. week, na street workoutu smo ko što vidite. I ovo su Luka i Niđo i... Gero. Ćao Luka, Niđo i Gero. On je the king, znači svaki put prvi komentira video. Ozbiljno? To je Gero, ja mislim da zaslužuje jednu majicu. I donio sam vam majicu, da. Vidi koliko vas ima. Retko, ćeš trenirat s nama? Zašto si se usrao? Simp. Malo drhtim, ne znam da li pre-workouta, koji možete naći na Subs HR. Dečki ne znaju moju tajnu da ja u Shakeru imam još pre-workouta. Ako slučajno budem umoran, Shredlane novi pre-workout, zapratite ga svi. Koji okus? Naranče. Šta je to, kokain? Da. A kako će me sve boli danas. What the fuck? Nema šanse, nema šanse. Dobro. Postavljaj. Snaga. Koliko je ovo kila? 8 kila! Jevo, ja sam mislio 4 kao. 8. Koliko sam ga počupao? 360 si 11. Ajmo, prva serija. Čekaj, što ovako ne može diskoći na tako. Kako zgiba. Ide. Umro sam, kao laganica. Ajmo, ko je sljedeći? Kako će da puca žulja je... 1. Naravno nisam snimio. Ili na onu, ili na onu. Aj, Matija, čupaj. 4, 5, bravo. Buki. Dobro, slično. Aj snimio. Aj, Gero, čupaj. Gdje si Ajmo tamo? Luka. Ako Luka ne... Stavi, vidi, stavi odmah ovako ruka. Baš, tu i ovako uhvatiš, doslovno. Tako je lakše ruka. 1, 2, 3. Kurčenje. Ovaj street nije za ljude, vidi ovaj. Lako to, ovdje. Jedan manje. Ajmo puting. Ajmo mimo zvijezdi. Ide! Ne. Di si bio. Daj. Ja, nema me sad tu umara, daj kompa. Čekaj, pali mi. Što moraš za sliku mi bila Tamara. Što na lice? Rame, Čekaj. Nemoj me snimat više. Čekaj, šta uvijek radim. Čekaj. Došli smo snimiti video i ti meni kažeš nemoj me snimat. Za 2 minute me snima ja. Pa ono.
to ubaciti video. Nije. Šalje ti pusticu. Ajde sad svi pusticu. Opa, ej, ovo je family friendly channel, je. To nisam naučio. Kako to klince učiš, je? Ti si ovdje najodrasliji, ti trebaš ovdje... Je, kako si jak, ej. Ako sad ne počupam, ćemo sljedeći put. Ako sad ne počupaš, BMW ide meni. Ja! Ništa, hvala, čao. Nećemo, čekaj, drži. Ne, daj mi ključ. Široko je ko ti. Di si bio nakon milion godina što sam došao da... A, isprika, svaki put kažeš milion godina. Pao bi prosim. To, wow, kako snažno, ej, wow! Ruke imaš, ali nemaš taj dio... digri, vidiš, nemaš erektore trunci se zove. Evo ga, Šverko, krenom pucat ego. Ako ćeš, daći ti ja moju kameru da snimaš. Ide, silueta! Di, pa kako te učila Jenny na ručkama, nemoj tako. Idemo raditi ako ćemo prepadanja s klekovi. Onda ćemo to, ili idemo prvo ruske, ili ne možete ruske. To može. Idemo napraviti, ne znam, nekih 5x5, onda idemo prepadanja, nakon prepadanja ćemo raditi superset s klekovi. Nakon klekova ćemo se vratiti ovdje, malo ćemo rokati ove zgibove, sklekove i onda ćemo vidjeti. Ste spremni? Ajde, idemo jedan za drugim, a? Ko može ruske, nek roka ruske. Ko ne može, nek bude samo 5, znači, na primjer, ako možeš 3 ruske, napravi 2 ruska, 3, 2 zgiba. Tako neka spika. I onda... Koliko ruskih? Ja ću 100. za 5 raditi. Dobro, ja ću malo manje, ja ne mogu. Pa ne, trebam mi onaj teži. No gain. Ajajaj. Idemo samo jako. A tek smo napravili prvu seriju, jebate. Boja za hranu. Imaš? Da. Bolje od mene, bez ići. Koji triceps vrišti, ej. What you know about rolling down in the deep when you... Thank you very much. Subs, pre-workout, shredline. Idemo. Ćeš da te snimam ko Stefana ili normalno? Ko Stefana? Normalno. Malo znaš kakav je Šverkić. Da ga požurim. Šverko, požuri. A nije među. Iz prsice, ne ovako. Ajde, zove. Isprsiš se i pa... I onda samo leđa. To, nemoj krasti. Nemoj krasti. Probaj se baš pustiti u dead. Dead part, to. Mogu si još. To. Neka je Šverker i najjači. Ide. Še najgore, ko zna voziti auto? Ne. Ne, tamo ima baš zeleno. Zovemo Rajkovića. Breakdance. Čekajte, od manjša. Zagrijavanje je gotovo. Ajde, Buki. A ja ću ti hvatiti moje kad ne vidiš. A sve. Ćao. Ide! Peče. Ili tu, da. I tu maksate, ono, koliko ide. Maks. A mislim, barem 15. Do jutra. Da, vidit ćeš sad. Rokanje!
Ej, lijepe zgi, nemojte mi tu fušarit ove. Do gore, ej. Okej, tata. Ko je rekao milion, će biti napravit? A, šta je? Se ovo kliše. Lagano, pa može. S pljeskom, s pljeskom. Oba dva će se polomiti. To je to, makli se. Hardcore samo rad, ganjam dijamante. Ja ću se razbiti. Ide, mali. A možeš, a možeš. Ne. Eto ga. Aj sad tako ti. Ajde, a možeš. Ja ih nisam nagovarao za ništa, ja sam protiv ovoga, ako se neko prospi, nisam ja kriv. Prosao sam. Ej, si dobro. I to je to za ovaj video. Hvala što ste pogledali. Bacite like, share i subscribe. I sad na 3, 2, 1 idemo rokanje i zatvaram kameru. Može? 3, 2, 1. Rokanje! Rokanje! Si dobro, bullying! Da se zapalilo nešto, evo. Znaš da se zapalio jer smo prelit. Ej! Da smo uzeli sve. Ne, jesmo da. Shaker. Hvala što ste pogledali ovaj video. Mr. Šverko ovdje with Yes Production, jer se tako zove na Instagramu. Bacite like, share i subscribe. I bile su neke male pikice. Shout out i njima. Vidimo se sljedećem videu. Male pikice. I da ćeš ti redko kanal.